Pozdrav svima i ovim počinjemo časove za drugu nedelju. Cilj časova u drugoj nedelji je da na kraju umemo da napravimo šablon za projekat i linkujemo OpenGL i sve prateće biblioteke. Također da naučimo kako da napravimo prozor i na kraju uradimo nešto što se smatra Hello World primjerom u grafici, a to je da nacrtamo trougao. Dve biblioteke koje ćemo koristiti u svim primjerima pored OpenGL-a su GLFV i GLAD. I zašto su nam uopšte potrebne? Pa, prikazivanje prozora i registrovanje događaja kao što su klik, pomeranje miša, pritiskanje dugmića tastature ili nekog drugog kontrolera su sve operacije operativnog sistema. I kako se API operativnih sistema razlikuje, onda kod za otvaranje prozora na Linuxu neće biti isti kao kod za otvaranje prozora na Windowsu. Slično važi i za registrovanje raznih događaja kao što je korisnički ulaz. Ako bismo hteli da naša aplikacija radi na više platformi, onda bi ovaj kod morali da implementiramo za svaku od platformi posebno. Srećom, postoje biblioteke koje to rade za nas i jedna takva biblioteka je GLFV. GLFV je multiplatform biblioteka za otvaranje prozora, kreiranje konteksta, registrovanje korisničkih ulaza i događaja. I sve potrebne informacije možemo naći na sajtu glfv.org zajedno sa dokumentacijom. Trenutno nećemo sad to gledati jer ćemo kroz primere stalno prolaziti kroz GLFV i posjećivati dokumentaciju kako bi pronašli funkcije koje su nam potrebne. Ne moramo je skidati i uključivati u projekat jer je već imamo na sistemu, bit će dovoljno samo da kažemo našem projektu da je linkuje zajedno u izvršivi fajl. Druga biblioteka koja će nam biti potrebna je GLAD. Podsjetimo se da OpenGL implementira vendor grafičkih kartica i adrese funkcije OpenGL API-a nisu poznate tokom kompilacije programa i onda moramo da ih učitamo dinamični tokom izvršavanja programa. Da mi ne bi učitavali svaku funkciju ponaosob, GLAD to radi umjesto nas. Ovako bi, na primjer, izgledali pozivi svih OpenGL funkcija kada ne bi bilo GLAD-a. Prvo bi morali da učitamo tu funkciju sa getProc adres i onda kada učitamo pokazivač na tu funkciju, bi tek onda mogli da je pozivamo. Srećom, ovo GLAD radi umjesto nas, pa funkcije OpenGL-a možemo da koristimo normalno kao i bilo koje druge pozive funkcija. Sada ćemo da kreiramo prazan projekat, da uključimo GLFV i GLAD i da pokrenemo taj projekat da vidimo da sve radi. Prva stvar koju ćemo uraditi je da napravimo ovaj prazan projekat. Prazan projekat se u CLion-u pravi na file, new project, i nazvat ćemo ga, na primjer, test 0. Verzija C++-a može ostati ova podrazumevana ili staviti na neku veću, za ovaj primjer nam to neće biti toliko bitno. Sad, jednom ovako kreiran projekat predstavlja prazan projekat i da proverimo da sve radi, možemo to raditi pritiskom na Alt-Shift-F10 i pokrenuti ovaj test 0. Vidimo da se sve uspešno kompiliralo i pokrenulo i na standardnom izlazu smo dobili Hello World. Sljedeća stvar koju treba da uradimo je da skinemo GLAD i uključimo je u projekat. Sad, GLAD također zavisi od sistema na kome pokrećemo i srećno imamo alat koji će nam pomoći u tome. Na sajtu glad.devi.de se nalazi generator za učitavanje ovih OpenGL funkcija. Nama je potrebno da jezik bude C ili C++, specifikacija koju želimo da učitavamo je OpenGL, profil će biti core, a minimalna verzija 3.3. Ekstenzije i ostatak nam trenutno neće biti potrebno, ostavit ćemo samo opciju uključenu za generisanje ovog učitavača. Jednom kada izvršimo generisanje, ovaj sajt će sve upakovati u zip file i nakon toga mi samo treba da skinemo i da sačuvamo ovaj zip file.
kada smo ga skinuli na naš računar, sada je potrebno da sadržaj tog zip fajla otpakujemo i da ga uključimo u naš projekat. Možemo celokupan zip fajl ovako kako jeste da iskopiramo, da pronađemo gde se nalazi naš projekat, on je test 0, da ceo folder, da ceo ovaj zip fajl pasteujemo unutar našeg projekta, napravimo novi folder za sam GLAD i otpakujemo ga unutar tog foldera. Nakon toga možemo obrisati ovaj zip fajl, jednom više nije potreban. Sad možemo videti da je CLion automatski registrovao da smo mi u našem direktorijumu programa napravili novi poddirektorijum GLAD i da su njemu nalaze ova dva direktorijuma include i source. Sad ovako iskopirano i otpakovano, ono još uvek nije deo projekta i sada moramo da kažemo našem build sistemu da je ovaj folder, ova GLAD biblioteka, biblioteka koja treba da bude prevedena i linkovana sa izvršnim fajlom. Pošto ceo CLion okruženje vidi naš projekat kroz CMake, mi ćemo napraviti unutar ovog GLAD foldera jedan CMake fajl. Unutar ovog CMake fajla ćemo navesti build sistemu kako treba da builduje i da linkuje ovaj GLAD pod direktoriju. Prvo ćemo mu reći minimalnu verziju build sistema, to će biti verzija 3.0. Zatim ćemo nazvati nekako ovaj podprojekat GLAD, neka bude velikim početnim slovom GLAD. Zatim ćemo mu reći da je ovo biblioteka GLAD koja se sastoji iz GLAD.h zaglavlja i GLAD.se source file. Zatim je potrebno da kažemo da kogod bude linkovao ovu biblioteku dobije ovaj include folder na korišćenje u svojoj putanji kako bi mogao da uključi zaglavlje u kojome se nalaze prototipi svih funkcija koje će GLAD učitati. To je to što se tiče ovog poddirektorijuma. Sada je potrebno da u koronom direktorijumu, u ovom CMake list koji se nalazi unutar samog projekta test, kažemo da ovu GLAD biblioteku linkuje zajedno sa našim glavnim projektom. Da bismo ovo uradili, dovoljno je da navedemo da u ovom našem projektu postoji još jedan subdirektorijum koji se zove GLAD. CMake kada bude buildovao sve ovo automatski će pronaći ovaj CMake list unutar ovog GLAD foldera i iz njega pokupiti sve potrebne informacije o tome kako treba da builduje ovaj GLAD folder i da ga linkuje sa glavnim programom. Ono što je još ostalo da kažemo je da ova GLAD biblioteka sada treba da se linkuje zajedno sa glavnim ovim izvršivim fajlom. I to radimo sa target link libraries. Naš projekat se zove test 0 i želimo da kažemo da bude uključena ova GLAD biblioteka koju smo upravo definisali. Možemo odobriti da CLion okruženje automatski učitava projekat ponovo kada se CMake file promeni i vidimo da je za sada prošlo, da je sve prošlo bez problema. Sad glfv ne moramo da skidamo jer je već imamo na sistemu i samo je potrebno da kažemo projektu da je pronađen. Ovo možemo da uradimo sa CMake komandom find package. Želimo da mu kažemo pronađi glfv 3 na mom sistemu i da je ovaj paket ovaj neophodan za buildovanje ovog projekta. Vidimo ponovo da je sve prošlo bez problema. Sada nam je potreban još i OpenGL. Pošto je OpenGL takođe instaliran, treba samo da kažemo našem build sistemu da ga pronađe na računaru i da će nam i on takođe biti neophodan.
Kada smo ovo uradili i pronašli, sada treba da kažemo da se i ove dve biblioteke, GLFV3 i OpenGL, linkuju zajedno u glavni izvršivi fajl. Samo je potrebno da ovde navedemo još da se linkuje GLFV i da se linkuje OpenGL. Još neke biblioteke koje su neophodne za rad i u koje se nećemo detaljnije upuštati šta i tačno rade su pthread, x11, xrunr, xi i dl. Kasnije ćemo nešto više pričati o ovim bibliotekama. Za sada je samo potrebno linkovati ih da bi naredni primjeri otvaranja prozora i crtanja trougla radili. Sada u mainu da je potrebno još da uključimo ona zaglavlja GLAD i GLFV biblioteke. Obavezno prvo uključujemo zaglavlje iz GLAD, pa tek onda nakon zaglavlje iz GLFV. Reći ćemo nešto malo kasnije zašto mora baš ovim redosledom da se radi i vidjet ćemo šta se desi ukoliko obrnemo redosled ova dva includa. Za sada samo treba da zapamtimo da GLAD uvek uključujemo na samom vrhu projekta. Na kraju možemo da buildujemo i da pokrenemo sve, da vidimo da još da sve radi, i to je to, znači da smo uspješno uključili i linkovali sve potrebne biblioteke.